Dobro jutro, poštovani gledalci, želimo vam prijatan i uspešan dan. Vreme je za našeg gosta, za našeg DJ-a, ali i repera, Ljubomir Bilanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Jesi se naspavao ili bi moglo još? Pa tu i tamo. Moglo bi još uvijek. Moglo bi još. Sna uvijek malo. Ljubomire, koliko se dugo baviš muzikom? Pa sad će 3 godine kao DJ, a muzikom se bavim od malena. Otkuda je interesovanje za muziku? Pa prvo sam... Za playere, dobri su ti oni playeri. Jer sijaju tamo. Da, sijaju, šljašte. Šljašte. Pa ništa, kao mali, baš u Pazovo da sam dolazio kod kuma i na slavu i na svakoj slavi oni uzimu gitaru i svirao i mene to privlačilo. I onda malo po malo, pa čak bih poklonio tu gitaru. Počeo sam da sviram, imao sam čak neki band. Oni su sad nastupali skoro na Exitu, ali nebitno je to sad. I tako je sve krenulo. I polako iz te neke rock muzike, hard rock, sam došao nekako do ove, do house i nešto zbiljnije, neke elektronike. I naravno repa. Dobro, šta je sad tako tu ono kada je house muzika? Pitanje, ili sam nešto miksaš ili... Šta voliš da puštaš kada je muzika u pitanju? Pa najviše volim house, naravno, ali... Danas ovde, mislim, kod nas slabo se sluša house, pogotovo u Indiji, tu u okolini. Većinom domaća muzika, ali domaća se remiksuje, pa tako dođemo nekako na neku sredinu i bude to i house i domaća nekako pomešana. Da se približi slušalcu. Da. U Bonaparte si li tako? Da, ovaj vikend sam u Bonaparte, da. Samo tu ili te još negde možemo gledati ili gledalci mogu da posjeti tvoju Facebook stranicu? Naravno, da. Pa saznaju gde si. Da, naravno, objavljam se na Facebooku. Čak imamo i grupu na Facebooku Prosvetitelji, ali ona je malo sad... Nije toliko zastupljena zato što je drugar s kojim sam snimao dosta otišao da radi u Katar. I onda smo sad slabiji, a naravno kad se vrati bit će vam neka pesma, nešto uvijek imam sa strane što čekamo da izbacimo. Nije i tebe pozvao da ideš sa njim? Pozvao me, ali on je otišao da radi, nije otišao da... Jel može tamo? Šta kaže? Kakva je situacija? Pa dobro mu je, snašao se. Snašao se. Dok usamo dobro snašao se. Svuda je bolje nego ovdje kod nas. Nažalost. Nažalost, da. Dobro, vidim, oni playeri su ti dobri, ili mora da se prati taj neki trend? Pa i mora i ne mora. Nije sad to nešto kao da mora da bude najbolje, da mora da bude skupo, ili znaš ili ne znaš, realno. Nema tu sad nešto kao, ne znam kako bi objasnio. Dobro, jel obožavateljke prijelace pa pitaju za tamo, ne? Ma ne, to niko ne zna šta je. To je za njih viša matematika. Dobro, to njih ne zanima? Naravno, da. A šta ih zanima? Pa... Da živaju u muzici? Da, to. Dobro, kad se komponuje, jel imaš nešto? Naravno, imam kući svoju opremu. Ne mislim kada planiraš šta ćeš i kako ćeš da iskomponuješ. Pa nikad ne planiram. Ništa unapred. Da, uvijek nadođe. Dobro, nekad... Kad radim na nekom ili remiksu ili nekoj stvari, nadođe mi, pa odmah brzo trčim da što pre to prenesem, da ne ode. Mislim, ne može da ode, ali što pre da ja to... Vidiš kako masa reaguje, pa menjaš muziku. Naravno, da. Prilagođavam se svakoj situaciji. Dobro, nešto kasnije pogledat ćemo i spot. Da, to je davno bilo, taj spot smo danas snimali, nije bilo toliko profesionalno, sad će biti novi uskoro, trebalo bi ove nedelje da bude završen. Montira se svaki dan, ceo dan se radi, tako da ono... To bi bilo pesma, nešto po vašem izboru, miksa, nešto? Da, nešto po našem izboru. Nije u rap stilu, trap je, ali da ne idemo dalje sad u te žanrove. Dobro, svako nešto voli ili ne voli. Na bazenu, ako gledalci planiraju... Da, na bazenu. Da, na bazenu. Samo da se malo prolepša. Da, čim se prolepša vreme, naravno, na bazenu sam ceo dan. Dnevne žurke, tako reći. Mislim, nisu to žurke, ali ono, puštanje muzike neko opušteno. To je nešto novo tu, ba sada nije bilo. Pa da, nešto novo. Da, mislim, nikad nije bilo muzike na bazenu. Bilo je, ali ono... Sa razglasa. Da. I to se puštaju vesti i političari. Šta možemo da očekujemo na bazenima, kada je muzika tvoja u pitanju? Mislite vrstu ili... Pa uopšte, mislim, će biti neki iznenađenje. Hoće ti biti sam, hoće biti još neki kod drugara tvojih? Pa ne, će biti drugara niko. I ovaj druga što isto pušta sa mnom, isto je otišao u Italiju, ali je otišao do Odmara kod Ujaka. Tako da ono, neće biti iznenađenje. Odošao svi drugari ti? Svi drugari odošao, da. Mislim, meni je ekstra, da ja ne moram vidjeti. Ja sam zadovoljan. Jesi bio na Exitu, već smo prilike? I bio sam u subotu, ali kratko nešto, nisam se toliko zadržavao. Kako ti ove godine, jel svake godine imaš priliku da odeš ili samo... Ne, nisam bio nikad na Exitu. Nikad nisi bio? Nisam nešto ljubitelj te mase i toga, prenaporno mi je to. Više volim ja da zabavljam narod nego da ja idem sad
da slušam nekog drugog. Je li ima nekih muzičkih želja? Je li prihvataš recimo da ti kažu daj pustire malo novu? Onu pesmu, kako to obično bilo kad su tvoje kolege u pitanju? Da, nema problema, da. Mislim, moje kolege su ono, uzdignute, tako da ono, neće da puste neke stvari, ja sam za sve. Dobro, malo je to i nezgodno, ti si sebi isplanirao listu, pa sad ti te možeš dobro, da, tražiš, ali šta, pa... nije problem da pustim bilo šta. Pogotovo ako je neka slatka devojčica, kako da je ispuniš? Kako da ne, da. Kako da ne ispuniš želju. E, sad ćeš ti malo nas da prosvetliš, ili tako? Da. To je taj spot, zašto taj naziv? Koji trip? Prosvetitelj, ne, a, prosvetitelj. Pa to je davno nastalo, kao klinci smo snimali neku, nešto za Mozarta smo mi pravili. Ništa pozitivno i mislim ne u tom smislu. I onda kad smo krenuli da snimamo te pesme, hajde nazovi, nismo znali šta ćemo da stavimo i onda kao prosvetitelji, kao, kucali smo na YouTube-u, nema niko nije ništa slično stavljao i odlučili smo tako da bude. Dobre, montažer što je sve to lepo. Da. Izmontirao. Da, nije loše. Podsjeti me Davidu. David Bajzer. Pa pozdravljam ga, bio je naš. Da, bio, znam. Bio je naš gost. Hvala lepo što si bio gost. Očekujemo taj novi spot. Naravno, kada bude urađen. Kad bude, ja ću vam... Pošaljeno ja ću malo da puštamo gledalcima. Da, što ne. I znači da dođemo do Bonaparte. Da, petak i subota. Na bazene. Na bazene, da, znači čim je lepo vreme, ja sam tamo. Hvala ti lepo. Takođe. Hvala što ste me zvali.